prošle godine je odjeknula vest da su došli novi vlasnici u Pirotsku mlekaru, da je ona kupljena i da polako kreće njeno ponovno oživljavanje. Angažovani su neki ljudi koji su radili u mlekari, kojima je posao poznat. Međutim, mlekara je zatečena u katastrofalnom stanju, o tome smo pisali. I pored svega toga, ljudi koji su radili na njenom oživljavanju uspjeli su da je pripreme za početak proizvodnje. Međutim, novi su se vlasnici susreli sa drugim problemima. Vi ste razgovarali sa njima i ja ću u emitovanju ovog našeg razgovora podsjetiti i na taj vaš razgovor. Sada smo želeli da ih čujemo, ali sa razlogom nismo uspjeli. Pa eto da čujem sa vaše strane. Šta je bilo od prošle godine do danas? Pre nego pokušam da prepričam deo, odnosno da ispričam deo koji je možda i najbolniji, a to je da je mlekara kroz ovaj period privatizacije ostajala sva u ranama. Ja sam malo istraživao, neću nikoga optuživati, ali sam istraživao da su ljudi dolazili ogromnim kamionima, da su preko prozora, da je izbacivana oprema, da su sečeni kablovi, da je sve što je moglo da se uzme uzeto, ili sve što je navodno mlekara dugovala nekim investitorima, da su tako namirivani dugovi. Mislim da poverilaca ima i dalje, ali one glavne mašine, ja sam bio tamo i pokazivali su mi šta su sve morali da promene, prosto sve od najsitnijih onih žica koje povezuju, ne znam, strojomere, mašine i tako dalje, sve to odneto. Osigurači, vrata, ogromne mašine su nekakvim dizalicama izbacivane. Ja sam imao tu sreću, zahvaljujući Draganu, koji je živa istorija, ti sa njim Sanja razgovarala, da razgovaram tada, on me zvao i rekao, Paune, imamo nove gazde. I obećao mi je da će kad dođe, svi ga zovu Cvika, jedan od vlasnika, jedan je iz Beograda, ona firma Zeder, to je firma za one, to su oni osigurači koji se stave u kola da se kola ne kradu, kanđe one, da, i on je iz Beograda, a Cvika je, mislim da se zove Milan, Cvika je iz Kragujevca. I oni su dvojica, niste li da kažu, ali to su milioni evra koji su uloženi. Tamo je voda bila ovako da ovdje. Mlekara je bila, ja sam pisao o tome, mlekara sva u vodi, plivala je. Tako da je struja isključena, a kad se struja isključi u tim mašinama, onda sve propada. I ja sam čovjeka pitao, dobro, znate vi gdje ste došli? On je, vidio sam optimizam u smislu, da, mi znamo istoriju, znamo ovaj kraj, znamo šta možemo da uložimo, mi smo tu svoji na svome i sve ovo što smo do sada uložili, smatramo da će biti značajno ne samo za Pirot, već i za Srbiju, jer pirotski kačkavalj iz Pirotske mlekare je pirotski kačkavalj. Ogradio se, rekao da poštuje mlekarsku školu, čak i rekao, što mi se dopalo, da neće u otkupu ugrožavati ni jednu malu mlekaru, da neće u otkupu ugrožavati ni mlekarsku školu. Šta više, mlekara može da bude poligon gdje mogu da koriste praksu učenici mlekarske škole. Kada smo razgovarali, kada sam ga pitao, dobro, ako nećete pirotsko mleko, on je nekako između redova ostavio utisak
da ipak to nije sve, da će naći. I u tom razgovoru, pored ostalog, on je imenovao tamo i direktorku i pitao sam ga za upošljavanje, rekao je da negde za početak 20-30 da se nada, jer mlekara, to što sam rekao u početku, bez 30-40 tona ne vredi nje uključivati, da će pokušati da obezbede mleko. I otišao je i rekao je da će do kraja godina, mi smo razgovarali, mislim da je bilo u junu, da će do kraja godine, daj Bože, mlekara početi da radi. Vreme je prolazilo, da, optimizam. Vreme je prolazilo, Dragan je bio stalno tamo, oba vlasnika su putovali Evropom, tražili mleko, što je, ako upotrebim reč ironija, možda je prejaka reč. Tako da, vreme je prolazilo, to je bilo 22. decembar, nema otvaranja. Prošle, ove godine u početku, u nekoliko navrata, smo se čuli, biće, doći ću, vidjet ćemo se, i onda tišina. Nije se više ni jednog trenutka čovjek javio. Ja sam ga pre neki dan zvao, u želji da se pripremim za ovaj razgovor, nisam uspio da ga dobijem, ovog drugog iz Beograda nemam njegov broj. I ono što sam saznao, to je poražavajuće, da ova mlekara je koncipirana na velike količine, ovo što su oni ugradili mašine, da ne ponavljam te cifre. Ono što sam saznao, neću da pominjem izvor, da se pravi projekat, da se proizvodnja smanji na 10.000 litara i da počne proizvodnja sa toliko. Koliko bi se to isplatilo, koliko ne, to samo Cvika i njegov ortak znaju. Vreme prolazi, više i Dragan ne želi da razgovara sa mnom o mlekari, čeka pozive, rekao mi je da su ljudi najavili da će doći i da se od tada, evo danas kada govorim o mlekari, ništa ne govori. Kada smo ti i ja tu na redakciji dogovarali ovaj projekat, oboje smo sa dosta sete, prosto smo strepili da će kraj biti tužan. I naslov Mlekara bez mleka očigledno da se nažalost obistinjuje. Dokle će biti tako, ne znamo.